29-godišnja Milena Miljković iz Niša se posle 5 godina čekanja na birovu prvi put zaposlila. Inženjer je informatike i radiće na liniji za preradu televizora i računara. Ja sam demontažer, znači u proizvodnji rasturaćemo monitore, televizore, kućne aparate, znači sve što treba da se rastura, mi smo to. Urađeno po najnovijoj tehnologiji, fabričko postrojenje će dnevno moći da preradi 50 tona otpada. Mi smo preskočili čak i zakonske norme koje su u Srbiji trenutno sa standardima koje smo uveli u ovom pogonu, ali to znamo da će doći i išli smo unapred. Ovo je prvi korak, dajte da učinimo sve što je u našoj moći, da pokažemo da zaista umemo da budemo štedljivi, pogotovo u vremenima kada se resursi polako gase, polako ispražnjuju i kada moramo da se okrenemo pre svega sebi i sopstvenim potencijalima. 99% recikliranog otpada biće sekundarna sirovina. Gvožđe, bakar, aluminijum i purpena koje sadrži i freon. Na ovoj za sada jedinstvenoj liniji na Balkanu dnevno će moći da se preradi 1000 rashladnih uređaja. Opasan freon biće izvožen za Nemačku. Sve što se bude prerađivalo u Niškoj fabrici za reciklažu električnog i elektronskog otpada moći će ponovo da se koristi. Katodno staklo, metalni delovi, bakarni kablovi i plastika.